U današnjoj emisiji Grand News ugostili smo zvezde koje nemate često priliku da vidite i potrudili se da od njih dobijemo odgovore na sva osetljiva pitanja koja će vas zaintrigirati, a o kojima danima čitate u medijima. Zvezde sijaju na estradnom nebu, ali mi im spremno kucamo na zvezdana vrata. Počinjemo! Kjeveć, ali pusti prvo dođe zdrušao sam na Kalemegdan, ja sam ne, nije većak bilo od mene, ja sam najveći na svetu bio tada. Da, oni prilaze, ali... Ne može, nema, pa vidi me. Bojica od motora nije od ovog sunca danas, ali... Aca Lukas održao je spektakularan koncert u Beogradu na Malom Kalemegdanu. Celokupnu atmosferu sa istoga, ali i utiske pevača vidjet ćete u narednim minutima. Više od 5000 fanova Ace Lukasa uživalo je u njegovim najvećim hitovima na Malom Kalemegdanu, na kojem je nekrunisani kralj narodne muzike upriličio najveću žurku na Balkanu. Da, najveća biće najveća žurka na Balkanu. Uvijek ima prostora koji da ima više ljudi. Manje večera smo izabrali prostor jedan da ne može da bude mnogo ljudi, ali može da bude dobra atmosfera i pravo je mesto, ja mogu da kažem čak i kultno mesto. Tu smo i svi nekako i odrasli i muvali smo bili klinici tu. Šetali, tako da ja sam prezadovoljan što danas imam koncert ovde. Jedna priprema pred ovaj veliki koncert u areni koji će biti u novembru. Ja mislim će biti super. Srećan ti rođendan, sunce moje drago. Lukas se već uveliko priprema za 3. novembar, kada će svoj rođendan tradicionalno proslaviti koncertom u Kombak areni, te ne skriva da obožava druženje sa beogradskom publikom. Apsolutno znači da volim i da obožavam. Još to nije važno da li je Marakana ili Arena ili je Kalemegdan ili je neki klub. Uvijek je dobro. Prošle godine nismo, ali ove godine ću da napravimo. Poznati pevač nam je otkrio i kakve uspomene ga vezuju za Kalemegdan. Joj, pa kakve može, pa prvi izlaz i ono, preko dana kad su me pustili, ja sam rođen na Karaburmi, pa kad me pusti, Kjeveć, ali pusti prvo dođe zdrušao sam na Kalemegdan, ja sam naj, nije većak bilo od mene, ja sam najveći na svetu bio tada. Pa to je tako, i onda smo stalno tu. Kao klinici, to je nam je bilo mesto kao gde ćemo na Kališu. I to je bila glavna fora. Ovo je bila idealna prilika da se pevač priseti kako izgledao njegov prvi zvanični koncert u srpskoj prestonici. Moj prvi koncert, onako zvanični pravi, veliki koncert je onaj 99. u Hali Pionir. I to je bio stvarno ludački koncert, bilo je 4,5 sata i kraja koncerta je baš bila atmosfera top. Ali dobro, bilo je posle još 2 ili 3 sajma sa po 25.000 ljudi, pa onda dano 5-6 arena, ne znam, 7. Pa onda Marakana i tako. Ima puno koncerta, a taj prvi Hali Pionir je zaista onako ostao upamćen. U krvi mi je da budem prvi, ja moram sve da probam, život je dobra roba. Poslednja duetska pesma koju je Folker snimio jeste sa MC Stojanom pod nazivom Kraljevi grada. Zanimalo nas je kada možemo da očekujemo njegovu solo numeru. Trebamo novi singl solo i posto ga dolazi novi CD. Malo smo snimali duete, nije to ni loše. Kad god ima neka dobra pesma i neka dobra interesanta kombinacija za mene, ja to prihvatim. Naravno, ne vidim ništa loše u tome, muzika i kažu da li preterujem. Zašto je preteriva? Ako je dobro, muzika samo može da šalje ljubav, a kad je ljubav je nikad dosta. Ivana Selakov imala je čast da sa Lukasom snimi čak 3 dueta. Aca nam je ovom prilikom pojasnio uzrok ove plodonosne saradnje. Zašto? Zato što smo snimili 3 dueta, u stvari 2 dueta, ovo je što smo radili za pozorišnu predstavu i sad ja, ajde, neću se hvalim. I nisam nikad gledao to, ali evo kako kažu. 40 miliona, 25 miliona i 15 miliona, to je jednako koliko miliona? 3 pesme na YouTube-u, pa sad ljudi nek... Sami prosto je zašto smo snimili 3 dueta, zato što je prvi pesma daleko trenutno ima 40 i nešto miliona gledalja, pa onda ova, kako zove, Omaklovi se 25 miliona, a ova već ima Ljubav u doba kokaina već neki 12, 13, 14, ne znam, 10, 11, nije važno. Pevač će ovo leto provesti radno na koncertima u zemlji i regionu, a od jeseni nas očekuje izlazak njegovog novog albuma. Daj, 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 daj,
Aleksandra Stojković Džidža pohađa muzičku akademiju, ali budući da je prezauzeta poslovnim obavezama, ne uspeva da završi školovanje. Koje pesme pevačica peva na akademiji i da li kod profesora ima neke privilegije, saznaćete u narednim minutima. Aleksandra Stojković Džidža bila je počasni član žirija koji je u jednoj kafani odlučivao o najboljoj kafanskoj interpretaciji. I uvek mi je bila želja da žiriram jer smatram da sam gora od svog oca. Ne, mislim da sam strožija, mislim, ajde nekako ono vodim se onim kao ipak sam treća godina muzičke akademije. Samo pevanje mene izgled njihov ne interesuje. Samo pevanje, ništa više. You're my lover. Moram se kao ovaj novi grandov stilista osvrnuti na tu haljinicu. Pa taj koji pravio materijal je žalio. Mogao je malo duže biti. Džidža se ovom prilikom prisetila i treme koju je i sama iskusila tokom takmičenja u Zvezdama Granda, a posebno jer je u žiriju bio njen otac Dragan Stojković Bosanac. Da, sećam se vrlo dobro, četvrta emisija, da sam ja odlučila kao ide my number one, ide ta kratka haljina i ja izlazim i vidim svog oca da sedi tu. Mada je već bilo jedna emisija kao da će biti on, ali nije se znalo kad. Parti, parti sa Balkanja, sa Mediteranja, kao Keri se stonero, ke agapi afrotelo, kao Keri se stonero, ke agapi afrotelo. Zbog poslovnih obaveza Džidža nikako ne uspeva da se posveti ispitima na muzičkoj akademiji, te svakodnevno dobija prekore s očeve strane. Maše glavom i prstima i nogama i više ne, znači ono, ludi. Znači ja kad budem odlučila da to završim, vjerojatno ću napraviti pauzu što se tiče karijere i toga svega, a sad mi je ovako interesantno. Zanimalo nas je i da li pevačica kod profesora ima određene privilegije, budući da je poznata ličnost. Moram da kažem, smo mi svi tamo malo jako čudni po pitanju muzike i da je za nas estrada, mislim za nas, ajde, ja opet sam tu negde balans. To je za njih level low i niko to ne komentariš. Mislim, naravno, ljudi znaju, mislim, svi oni to gledaju i prate, ali niko to javno neće reći, to je sigurno tako. Jer su to ipak ljudi koji se bave klasičnom muzikom, ozbiljnom muzikom se bave profesori i tako, mislim. Na akademiji Džidža uglavnom preferira ozbiljniju muziku nego onu po kojoj je poznata na nastupima. Ja na akademiji pevam etno. Da, igram folklor. Da, ono, da teratatera, eto. I pevam etno i baš sam u takmičenju iskoristila tada otpevam Gusna i magla padnala, eto, da se pokažem u tom nekom etno svetlu. Pevačica nam je otkrila da ju prilazi mnogo obožavaoca koji se trude da je osvoje na razne načine. Da, oni prilaze, ali ne može, nema, pa vidi me. Sam da je normalno, ništa više, to je to. Ima i svakakve, niti ne pričam sad pred kamerom. Ja sam donekle onako malo možda si razočarala ono negde u tu neku vrstu ono veza, ljubavi itd. Pogotovo kad sam počela se bavim ovim poslom javno, ali dobro, nešto se to kod mene ne vidi, ne primećuje se. Ipak saznali smo da Džidža već duže vreme ima simpatiju, te smo je pitali da li će poraditi na ostvarenju te priče. Radiš na ostvarenju? Aj radi, kopam. Propustila sam se tome, šta bude, biće, ne razmišljam puno o tome, zaista. Želimo Džidži da joj ovo leto prođe u ostvarenju svih njenih ljubavnih snova. Tropico Band ovih dana promoviše novi album sa kojeg su se već uveliko izdvojile pojedine numere. Budući da je Aleksandar Cvetković hitmaker za muzičke izvođače, pitali smo ga zašto supruzi Jovani ne napravi pesmu kojom će se vratiti na scenu. Hopa!
Za dlaku, za dlaku, za dlaku izbegao sam sadbu. Braća jure da me pese, da dođem da se vratim. Morat će čuda da se dese. Dok se Tropico Band pripremao da nastupi na revijalnom delu festivala Sunčane skale, mnogobrojne obožavateljke prilazile su frontmenu benda Aleksandru Cvetkoviću uz najveće pohvale. Kaže da obožava Tropico Band, da njeni prijatelji su potpuno fascinirani našom muzikom i našom pojavom, tako da mi je jako drago da imamo ovaj fanove u Kak tebi ja zovi u Moskvi. I šta ću tebi ja? Nedavno je svetlost dana ugledao novi album Tropico Banda, te nam je Sale otkrio kakve su prve reakcije na isti. To jest naša publika, draga, je jako zadovoljna time što smo radili i to je znak da smo radili nešto dobro. Jako nam je drago zbog toga, znači da nismo bacali uzalo dve godine rada u studiju, nego da smo radili pravu stvar, malo smo eksperimentisali, ali smo ponovo naravno ostali dosljedni sebi. Znam samo da smo mi ipak malo ovog puta, ove godine, dali akcenat na neke teže životne priče, životne tematike. Mislim da će mi se to dopasti, to je negdje glavni eksperiment koji smo radili. Još je ova krv, ova bol, još je rana na srcu mom, samo tvoja. Tropico Band nije štedeo, te su se potrudili da ekranizuju skoro sve numere i tako zadaju zadatak mnogim kolegama na estradi. Uvijek je teško zadržati ono što si imao u životu. Generalno, ako si pametan i ako malo više veruješ i uložeš u sebe i u svoj rad i negde znaš ono neku proverenu formulu za to, onda ti je nekako ipak malo lakše jer nas ljudi znaju i mi se jako dugo družimo sa našom publikom i sa svim ljudima koje volimo, a sve ih volimo. Zbog toga smo i snimili toliko spotova koliko smo snimili, to jest 8, da upravo onu tropiku energiju koju na bini prenesemo u sve te spotove. Pitali smo frontmana i na koji način se donose bitne odluke unutar grupe. Pa nas četvorica smo tu u bendu koji razmišljamo, to smo trojica koji razmišljamo šta će i kako će da se dogodi, kako će da se napravi, šta će da se snimi. I pošto nam je ovo peti album po redu, pa negdje od prvog albuma mi imamo skoro pa isto mišljenje o svim pesmama i nemamo neka dvoumljenja i uvijek je bitno u stvari da se ipak malo razlikujemo jer nešto što se nekom dopada možda bude u pravu od onog što se nekom drugom dopada, ali uglavnom 10 pesama je puno pesama i negde svako od nas nešto svoje ima na tom albumu. A kad se jedno prevari, znaj da te stiže moja bol. Jednom prilikom Jovana Pajić nam je poverila da je Sale hitmaker za mnoge muške izvođače, ali nikako da iskomponuje neku žensku numeru s kojom bi se ona vratila na estradnu scenu. Razmišljao sam o tome šta je tu problem, tu nije nikakav problem, nego jednostavno sam imao puno ljudi koji me zvalo za numere muškog roda, manje ženskog roda, jer do sada nisam ni nešto se bazirao na žensku populaciju, na ženske numere. Tvoja mala djevojčica, puna je velikih želja. Pitali smo Saleta i kako ćerkica Helena reaguje kada ga vidi na malim ekranima. Smeje se, bude drago kad me vidi, evo ga tata. Budući da su članovi benda proveli nekoliko dana na Crnogorskom primorju, zanimalo nas je da li su tom prilikom uspeli da se okupaju i osunčaju. Bojica od motora nije od ovog sunca danas. Jeo sam ribu, pio sam vino, brčao sam, sve sam odradio, ovo je moj grad. Tropico Band će u narednom periodu biti posvećen nastupima u zemlji i regionu i promociji pesama sa novog albuma. Ukoliko ste propustili neke od današnjih priloga, iste možete naći na Facebook stranici emisije Grand News. Gledajte nas i narednih dana jer vas očekuje neočekivano. Doviđenja!